Obmana. Dragan Despot Đorđević. Mudrac, prorok ili vidovnjak? Još jedna obmana u nizu. Želim sebe da otvorim, da istini budem blizu. Šta je svrha mog života? Bitisanje ovog cilja. Pitanja postavljam sebi. Da li ću nekad naći mir? Zar se rađamo zbog greha iz nekog prethodnog života? Ili je smisao postojanja samo prestiž i lepota? Možda će mi s neba pasti odgovor za tili čas. Možda nikad neću saznati zašto neko stvori nas.